Komparativ u srpskom jeziku. Imamo 3 nastavka. I, ši, ji. Ali u ovom klipu nećemo gledati ji. Prvi primer za i je lak, baš lak. Zdrav, zdraviji, najzdraviji. Isto se menja reč poznat. Onda imamo drugi primer. Hladan, hladniji, najhladniji. Ovde gubimo a. Hladniji, najhladniji. A kada treba da dodamo ši, onda imamo kratke prideve. Lep, lepši, najlepši. Ako vam kažem da se zdrav menja isto kao poznat, probajte ovo da uradite u komentarima. Srećan, važan i miran isto kao hladniji. Uradite komparativ u komentarima. Mek i lak isto kao lep. Uradite komparativ u komentarima. Naravno i ovde važi pravilo muški, ženski i srednji rod. Pa ukoliko govorimo o ženi, najzdravija žena, hladnije vreme ili, na primer, lepša devojka. Znači, naravno, ovde važi pravilo muški, ženski i srednji rod. A sad imamo još jedan zadatak za vas. Pišite komparativ ili superlativ prideva u zagradi. Marija je lep žena na svetu. Treba nam oblik od lep. Vreme je hladan, treba nam oblik od hladan, nego juče. Ko je poznat pevač u Srbiji? Treba nam oblik od poznat. Nikola je srećan, nego njegov brat. Treba nam oblik od srećan. Pauzirajte video i napišite mi odgovore. Rešenja. Marija je najlepša žena na svetu. Vreme je hladnije nego juče. Ko je najpoznatiji pevač u Srbiji? Nikola je srećniji nego njegov brat. Čekirajte period od 30. juna do 6. jula za letnju školu u Beogradu. Pričat ćemo o različitim temama, na primjer o srpskim svadbama, srpskoj hrani, probat ćemo neku srpsku hranu, o srpskoj kulturi, ići ćemo na razne izlete, na primjer ići ćemo na Avalu, ići ćemo u neke srpske muzeje i također dobit ćete vredne nagrade. Na kraju letnje škole je kviz u kom se takmičite. Vidimo se na sljedećem času.